čujemo. Deca iz Vojvodine, Užica, Beograda i drugih gradova Srbije uživala su u subotu pesmi, igri i tradicionalnoj logorskoj vatri na prvomajskom uranku na Mitrovcu. Za sve goste bio je organizovan i doručak u prirodi prvog majskog jutra. Zaista onako ozbiljno pripremili program za ovaj dan. Tako da smo već od 2 sata noćas počev sa logarskom vatrom, pripremili vatru za jagnjiće i prasiće koji su bili na ražnju i organizovali smo za naše goste doručak u prirodi, odnosno na platovu restorana Etno Kačka. Pored svih tih jela i pića, da kažemo, u ponudi su bile i aktivnosti za decu, u smislu narodnog višeboja. Evo sada trenutno u toku je tarski prvomajski kokros, zatim kasnije idu ostale igre, poput igara prošlogodišnjih imanjskih dana koje smo organizovali za odrasle. Naravno, tu je i diskoteka na platovu restorana, a naravno tu je i muzika uživo, tako da svako ima mesta i prostora za sebe da uživa na današnji dan. Naravno, evo i vreme nas je poslužilo, mislim da je definitivno i ovde kod nas u Mitrovcu na Tari došlo proleće, a ovo sve što se trenutno i dešava ujedno rodila se ideja da svakoj narodnoj smeni naših gostiju organizujemo, znači neće biti prvomajski, ali će biti tarski uranak i mislim da ćemo i na taj način doprineti da se naša Tara čuje što dalje. Ujedno je sve ovo i priprema naravno za predstojeće Ivanjanske dane. Znamo da smo prošle godine pretvorili Ivanjanski vašar u Ivanjanske dane, tako da i ove godine planiramo sa onako dosta sadržaja da organizujemo Ivanjanske dane, da će biti, siguran sam, već sada mnogo, mnogo više ljudi iz cele Srbije, već se interesuju i traže rezervacije, tako da siguran sam i nećemo imati dovoljno mesta za naše smeštajne kapaciteta. Sigurno ćemo potražiti pomoć i od Ineksa, Tajna Bašta i od vojnih hotela i naravno od vikendica okolo. Najmlađe su pozdravili i bajnobaštanski pesnici Đuro Raonić i Nedeljko Rajić. Da vam kažem, ja zovem ovo mesto Bajna Bašta i vi ste došli zaista u najlepši grad
u Srbiji. Obišao sam Evropu, ja sam došao iz Vojvodine kao što ste i vi došli iz Novog Sada i ne znam iz Beograda, ali sam ovde i ostao jer mi se svidelo ovo mesto. Ja mislim da se i vama sviđa. Pre nego što bi vam pročitao ovu moju jednu knjigu, poželeo bi vam da kažete i da kažete to vašim tatama i mamama da imate još bata ili seku, da nas ima više. Pošla deca uz ovrt, susreo ih jedan hrt, puši lulu čuva vrt, malo dalje kod kaveza ugledaše kikireza i bratiju svu. Pa on širi rep lepezu, rajska ptica brani tezu, za najlepšu kavezu pozdravi ih papaga i reče im dobar dan avaj. I brata da mu kaže što su tako uske. Brat stariji pa mu veli, vidiš voju Lazo, što obu različite moje bratiću Lale, pa ovakve iste su mi i kući ostale. Zaroza se mali Lazo, dečak na suzi laki, idem sada odmah kući da te kažem baki. Bio nervoza mnogo i onda naljutio se što ga je ovaj prevario, pa cipele su cipele. E toliko od mene za danas. Kako saznajemo od direktora dečijeg odmarališta na Mitrovcu, u toku su pripreme za proslavu Ivandanskih dana. Za ovu manifestaciju predviđen je zanimljiv program, a očekuje se i dolazak gostiju iz cele Srbije, ističe Radosav Aleksić. Uvijek pored nas, jer ova žive je pravda, pa presuri se čas.